Kako je doktore? Rekao Monsu, rekao primio za bolnicu, je kakav doktor? A kaže kašetke, moja mati mi je rekla da salami doktora i ja zvatila. Ja sam ušao kuću, ostavio šaku da se osuši i seku. Kaže, ošao ja na teren. Došao ja, žena sjedi, kako mi mami nema, gdje je mama, jesi bil kod nje, kako ona, ne znam u Boga. Kako neće te zbog, gdje je mati mi? Mo kare ode šap, uzme samo jedan, kare su kare mahal, kare obajde, kare pješke. Mo šta pričaš, baba? Jesi kare, Boga mi. Mama selo obila. I kare ode, mati mi, kare, mamo, pa šta mi kare bolan donese, ono, kare, pa gdje taj čovjek? Ma ne bude da ga zovneš imena nego doktorom. Rekao, ja sam opet nasio, ne mora, rekao, volim taj, ja samo što čujem, ja volim pomoć čovjeku kao azatnu, pa makar je bila lož. Dakle, meni je pomoglo, pa oni pomogli i tebe. On je, ima žut svat, ima čičak onaj mali i zelena mu je kao list, kao koprva. Aha. To ti taj svoj. Dok smo ovdje bili sa ovcama, nijedna nam nije hramala, a on se odvolio još da je sanči. A kad smo sada sašli sanči kada dole, sa ovcama, sama svaka kada je hramlja i bolesna. Moram se stvarati uvoj, kaže. Boga, ovako je li. Kako je? Jel ugrijalo? Šta ti? Zira. Drago mi je. Hvala. O, sa alejkum salam. Alejkum salam. Zelam alejkum. Kako sam ti Mujo? Mustafa, dobro je Mujo. Pa, tako sam i rekao prošli puta, za prijatelje sam Mujo. Jes, jes. Pa si me ispravio jednom, kažeš more. Znaš šta, i za babu je bilo. Aha. Poslao ja pare prvi put iz Njemačke, nešto kaže, koliko što poslao, 300, 200, 300 maraka. To kad su marke bilo. Ali Amerika. I on je bio nekog osmana mukća u kupovačima. Kuruza, 500 maraka dinara on je, znaš. Uzeo pare. Poslao je u mene jedna cura, 1000 maraka hoću. Mustafa. Neće pare, otac. Nije to moje. Ozbiljno. Bolan Huso, nema Mustafa se i mi vidimo akuća. Kao, nije on u Njemačkoj. Rekim poštara. Neću i gotovo, nisu moje pare. I on će u Dirčanja čopje pitati tamo poštu u Njemačkoj. I dole vrati se, Hasan mi je bilo ime Rehmet Lumruje. Huso, tvoje su pare. De bolan, kao, pa nije valjda moj ujak, kao je takav, da mi pošli je sviđa u Njemačku. To je malo para, 1000 banaka. A u njemu je op. Kad je on njemu izbrojio, a on njemu za 100 euro, on je marak. 200 koliko mu dao, ne znam, nije uglavnom. Koliko je ona je trebao da plati 10 šobani u kopača, njemu je babo dao da imaš toliko para što je donio te pare. Da. Ma de, kada je bolan, još mora se opet ga zvati. Kad ja ne vrijem da nije to, kad je još neka šala. Kad mene pismo, desine, javim, prizva. Ja kada je babo, to su moje pare. Samo što je to cura poslala. Ja sam rekao da trebaju i onaj, još je rekao da mora da me voli dobro, znaš. Boga mi svoje poslova pare. I tako ja. Evo mene znači kod Mustafe, jeste. Ponovo. Tako je, hvala Bogu. Hvala Bogu. Ja. U jednom prelijepom selu kod Jajca. Ma nadam se, nadam se. Nadam se da je bilo samo bolji narod da leti. A Bučići pa do, za nisu dobro. Dobro, nekada je bio Bečega Magića, on je glavni bio nam štititi. Dobro, sigurno, ovdje, jel? Je, sigurno. Aha. Jer on što je rekao, gore on je živio u Magićima, to je moralo raditi i u Lendićima i u Krušići, sve se moralo treskati kada on nam je bio.
Jer ona džamija što je sada druga, kad ide prema policiji tamo u Jajcu. Da. On u džamiju on pravio, do večera moć. Zakare na područje sela. I oni mogu dolaziti kao čizmama, samo šizute. Blatnjivama, opancima i tako dalje. A ona dole, sultanija, gradska, ono je kao, to je žetiča cura, da ostane živa, ona je to napravila u spomenu sebe. Znaš. Kada je u ovom gore seljaci, a dole kao je građani. Podijelio? Podijelio, klanio smo i dole gore. A gore je bio napraviti magazin jedno vrijeme željezere. To se ljudi povukli. Naši seljeni ovdje, to je Karario, Bučićanac, čovjek koji je, a ja sam posao iz njegove baše 200, možda koju godinu još, hrast. Ima... Kupio je to u bašicu, znaš. Aha, i, imao taj hrast i sad? Znaš koliko, kad sam cijepao, ovako je bio debelo kad je graju za njega prikovo. A od njega je išla debljina 1,20 m. Toliko znači star? A, ogroman. Imao sam 2 kubika i 80 kubni daske. To sam prodao sve za stolarje. Napravio sam 80 direka. Sve od njega? Sve od njega. I puna 2 traktora ovdje u Hamdovića, puna 2 traktora su zedali teški. Drva oni uklada, natovali, sve slagali. Puna. To ono što se nije mogao iskoristiti za gredu, za daske. Još se izražava za drva, 2 traktora puna. Svidio. Zamisli sad da je to bilo najmanje, a najmanje 10 metara drva. A smijem pitat, jel se morao boriti? Pa jes, bio je težak i za pola je baš izauzio. Ništa ispod njega nije bilo, ni travi. Toliko je naš. Kad je legnuo, ja mislim je liko je unišao u zemlju stup. Stresao je se ovo. Koliko je bio visok? Pa bio je kova bandera, ako moji više, tako, dok je vrh kuće. 10 metara. Tako velik bio. I sad ja sam to dao u mene Dajžiću, u mene Bratiću. Znaš, i on je to prodao načelniku. Načelnik je to poklonuo Bučićima da naprije, da proširi fudbal taj, znaš. Teren. Ja. Da. Tako da je to sad njihovo, a ja sam kao od njega dobio drugo i tako da su. Ako smijem pitati, kad sam bio prošli puta, bilo ono, ja sam kod tebe ovdje saznao da vas ima više i sa istim imenom i prezimenom. Ima. Pa se ono ne znam ti je čiji, evo kako je bilo. Ovo je Makići, svi su ovdje Makići. Da. Onda su počinjeti ono Zajiće, ima mali vreget ovdje još, znaš. Zajiće, ide ovamo dole prema džamiji. Onda od džamije tamo vregeti i Mukići, kao Zajiće, kako mi rekao. Da. To nema drugog prezimena. I onda nastaje Krušica tamo i tamo. Da. A smijem li te Hanuma samo pohvaliti? Da pohvalim napredak. Ja. Kakao? Pa si za taj ba. Evo i tvoj Mujo Mustafa i ti mi mlađi nego što ste bili prošli puta. I brži, ja i pokretniji, i jači, hoćemo reći zdraviji. Pa jes, sve tako. Da vas ne urekne. Jest. Eto, samo da vam bude još bolje. Znam šta je. Eto, jel može to kratko? Jest. Jel može to kratko? Jes. Eto, Hanuma, hvala ti. A vidi šta, zašto sam najveći razlog, znači Mujo, što smo napravili pometnju. Šta ćemo nas u suk? Kome, nama je li? Čemo suk? Kisel uči ja. Evo ima i kiseli ovdje. Evo, no vidim u ruci ovdje. Ajte, pa ima. Napravili smo pometnju mi zajedno na televiziji, kod naših gledalaca, sa tvojom, ono, ljekovitom travom. Ja. Znači, nije pitanje hrast, nego je nešto manji. Ali smo mi stresli, izgleda rčita u regiju. I ljudi zovu, pitaju koja je trava tačno, kako se zove. Ene, sad kad budeš se vraćao, on je ali će, ićeš na Lenići. Hoš na Lenići, ićeš iz Pravca. Čekaj, samo da čujemo jedno... Petrovac. Piše u knjize. Petrovac. Tako piše tamo neka knjiga. Ovi ljekoviti, ovi. Aha, našli ste tako. Ja. Petrovac. A je poznata po nekim još nazivima ovdje, lokalnim? Pa ovdje nije niko, ja sam dolišao u Pruda. Kako škako? Sa bracom. Neću nikako, hvala. Ma ja pio, hvala da si bilo. Ili Njemačko ili našo. Nije u tom pojenta, nego sam je popio gore u Doribabi, hvala ti.
popio jutro s rano i u doriba bi evo došao vama. Hoćemo staviti isto u kevako tjedneš isto. Pa da si mi živa i zdravo. Bujro. Mašala. Maša. Kako je bilo prošli puta. Pa ide fino sad Maša i ja parima. I radi dobro fino, pomogni sa vama sebi. Hvala. Volim pogrebi u Bašu svu. Malo se odmoramo. Kaj ovako se pokoši pa ja. Nemamo na onoj strunje mišljenje pa da na to pokupi, znaš. Pa evo deda pitam. Deda pita, ima li kod vas te narodne medicine? Pa ima, znaš, ima resma ova dožena, Gavis pravi jedna ova dotučna. Ne, izvini, nisam mislio to ovdje na selu, nego kod tebe, kod tvoje žene, kod tvoje hanume. Ja. Jel vi koristite te vaše preparate? Ja koristim preparate? Toga, ja imam sad jedno 12 kutija, nemali ničemu. Ja sam sve isprobavao te kupovne i sve iz apoteka. Dobro. Ja recimo primjer, ja mene interesuje kod doktora da sve saznam šta je, za čega, kuda. Uzeo sam prvi puta, kod nam je ošlo punje, ona odšlo bi kako bi reskada se skruć. I rekao mi je doktor, ako ne budeš promijenio, ja napisao mi je da moram protezu na mene. A tako sam uzeo osjeć sve i samo pa dole protezu, ja to nisam. A 10.000. Prije koliko godina? I evo 5 godina, ja sam 5-6 godina, ja sam nisam htio ništa ravarit i pređe mi sada sa desne strane i u lijevu. I nisam mogao niko ne makijet. Nogama, nima kakvi, nisam mogao izaći ovdje prikuću. Poludio. I šta ću na drugo, nema druge, traži jebe, svašta. Svakog svašta pita, onaj viče, Teufel krale, onaj viče, ono, onaj viče, ovako, onaj, onako. Konjska maza, gavez, jok. Dobro, nije ga već loše, ali onaj gel. I sad koliko sam ja sam sebe ubijedio, recimo gavez, kurkuma i tigrova maza. More pomoći, dobro pomoći. U tvom koljenima, slučaju? Ja. Dobro. Ali došlo je do jednoj kasi, jednom kasi, meni prišao i mani, dole, njega žena nešto bolesna bila, pa ovako on prodaje zelen, pa ja kod njeg to kupim, tako. Promjene od mene marke i tako ono, i ne uzma ništa kao pokauću, nikako ono, parema. Kaže, moja, pusti te sve svoje, kada te ciganje, ti uzmaš od sokica one nekakve, ja sam uzmao bolone, ono je košlje starinske, znaš, ono, dobro je to, to je pravo stvar. Da. Metneš ono, pa namažeš i onda metneš ono mazu i pokriješ sa nam, znaš, valjalo je to. Pa me sam vidio preko televizije, kada je kupi jedna ženska, kada je, ja usta da završim, onako ne gledam više samo na telefon, kada je sačkaj mu da te nešto reknem. Kome reko govori u pizmu. Boga mi je, baš kada budala, uđeš pričati sa telefonom tako. Ja onako sada gledam, kada je koga noge bole, ko je dobio hrskavcu. Neka proba, kada je nek uzbije, kada je prasi i nek osjeća kada dolar je, znači, onaj vrag. Lakše one i kada je, i 20. Neka, 20 centi, kaj raspori ovako do, aman do kraja, 15 minuta ne kuha, kaj i metni na noge i kaj stavi foliju. Pa jedno kaj do 5,5 sata nek bude, pa švid kaj kako će biti. Pa ne mogu ja aman da sam da sebe radim, mogu ga pružiti. Kad sam ja to stavio, bo, za 15-20 minuta ja sam mogu kola igrati. Ozbiljno? Ma to je bilo baš kada mi nikad ništa ne bolio. Ali sutra me blokirala sve običku metru. A, znači efekt je dobar, ali kratak. Pa kar je pravi još, pravimo nema to ništa. Kome sam god rekao, ma bižka, to je samo na ovo, da trošiš pare. E, kaže mojega, ima Fadil jedan dobar sam viteza, on je sam mesar, klaonci ima dobru, uvijek je sa mesom barata. Hajde, bolam, dajte mi kad sam našao to. Kar je me Kasim, nabavio sebi kar je, od junadi, znači to nije starije nego junadi, ispod koljena je dolu prema papku. Pod koljenica. To kare i kuhaj ga, ako ima meso, ono ga možeš napraviti supu koja je dobro, kako znaš. Ako neće, zamoli ga da on to razliže i samo ti stresi ono dolu mu hrskavicu. Aha, sršom. I tako. Ko šta na srš? Ja sam zamolio jednom našom mašaru koji radi u Bajre, on drži tu mesnicu, mislim, za njega. I on meni dadne, eto da sam napravio možda nepuno oko do ovdje maži. Da, decipi. Ali nisam ja to ništa cijedio.
nego sam ja to pa i bili mješano ga, pa kad ti dođe na mješano da nešto rastrte, ali baš to izgorilo, znaš. A nisam znao, nije mi kozao niko. E šta ću ja sam. Dadim drugi puta, ja kuham to, kuham, postane kao ulje. To moraš, jer smo trošao, sve moraš pitati toliko. Kaže, moraš, kaže, ono, flašce imaju ovako oblike, medicinskog alkohola. Pola te flašce baciš u vodu što kuhaš i onda metneš to meso, tako. To su meso, maslo, ko ne mogu tko odnijeti. Ma ja, ono, sve što bude. Masnoća, ja. I to je se raskovalo, smo u tome alkoholu i ku voda. I ja napravim sebi sito i procedim. Napravio pravu, isto do iz apoteke, ništa razlike da sam ti rekao, evo, samo da sam imao najljepnišu Mustafa majstora. I ja zovem mazu i počnem mazati. Jedno, tri dana, četiri. Prvi dan je malo pokazalo, ali drugi, treći dan, ko kad boli jedna i druga strava, pa ne znam šta je. Boga mi, ja izlazim vani bez čapa. Ali volim sad, pošto drogevi nema stabilnosti, znaš. Boga mi, ja odem dole do garaže i radim u garaži. Odem dole do radione svoje radim i dole. Sljedeći moram vapo raditi. Nema na kosica, ovdje sam recimo tribio, radio, šišao malo ne, okolo travu i tako. I nastavio sam tu mazdu radim, to je zato. I sad sam recimo sigurno jedno 60%, 70% bolji u nogama nego prije. Koristili suprve? Sad samo to. Koristili suprve? Neću na to. Ozbiljno neće. Onda donesim, neđad mi sin donesi onu tigrovu mazu. I ona je jako dobra. I ja sam pitao ovdje, to je dobra, ovakva kutija, evo vidiš ovo. I ona je ovako visoka, puna. 8 maraka. Kad mi ja neću da koliko ti platiš, tamo kad je neki 5 euro, skuplje. Skuplje. Ali manja bolan, to je ovako tebela, nije već. E, tačno ovako je bela. Maja. Kad sam ja pošao u jebu, odnesao ni cent, pušao na drugo. Ja mislim da je tvrdo, ja počeo nožom, možemo kakvi, sve plastika. Znači pojitko. Ma, samo nalilo, hajde, veli da ima, više jedu. Šta ću jebio, onda kad sam preminuo to, otim jednu u apteku, dajno mi kur, ono, znaš, mazu, isto go je gel. Fino hladi i jako mu je dobra. Imam te, recimo, 3-4 vrste razovi, izvajdem, radim, što je pomalo, eto. Idem, vozim auto, sreći drugo džipa svoga, signiš, vode, ko zvize. Ja za 15 minuta, moj 12 minuta u čaši. Aferi. Toga bi sam, hvala Bogu. Aferi, moga bi. Ništa. Nima, ali mi ne smeta. Mogu bi, mam, za travnik otiđe se ne odmrim nigdje. A, deda, te vratim na onaj tvoj recept koji si tada dao, znači za mršavljenje, za kile. To se zove, recimo... Znači, Petrovac je u pitanju. Ili stoljetnjak ili Petrovac. Stoljetnjak. Znači, da razgraničimo da to... Znaš li ti šta je to? Pa evo, pokušavam, ja sam to našao i ja na internetu. Znači, Petrovac sam našao. Našao sam stolisnik. E, i to je to. Jel to to? To je to, jest. Slušaj, sada ako me budeš, ako ćeš ovom cestom ići dole, pored smeća, znaš li smeća, i sad novom cestom ćeš ići gore, uzmem malo brdaša, nova trasa. Da. Prvo ćeš udarit na jednu, recimo primjer, na okrivini, kamen kao pozida. Dobro. Možda si i vidio tu. Moguće. A onda ide one klade, znaš, one kako bi kao zida, metar sa metar, pa svoj to kamen. I to je meća tu mrežu, znaš, kao finizila. Prije, tačno na početku tih klada, kad bi stavio s autom, stavu, samo da se ne smetaš kome, primjer, i odmah moraš samo zakoračiti, odmah si gore na njemu popojice. E, imam gore jedno metar i po širok, kao igrat kola. I samo da pogledaš ovako lijevo, po onoj strani se je obišla, ovako su narasle. Ja nisam mogao što mi vruće i ne mogu da hodam. Da. Puno tu dalje, dobro da. On je, ima žut cvat, ima čičak onaj mali i zelena mu je kao list, kao kopriva. Aha. To ti taj svoj. E, dobro. I nožem, ja sam sjeo se mi napravio prije ovako jedan bunt. Meni dobro došla, ja ću sad metnoga suda da se osuši. Isjekao ga sirovoga, ovako liku. E, šta si tačno nabrao? Lišće ili... Sve, čitavu, recimo, stablu, kod ono sjeće me ozdoli, sve ide, korijen, sve. Sve. I taj čičak, i korijen je pun. Pa čičak je još glavniji. Aha. Znaš, čičak je još glavniji. Lišć, cvat, sve. Jer, znaš, to sam čuo od čovjeka.
u Grmeću. Došao pred njegovu kuću, aj, na planini, na Grmeću planini. To je tamo prije korida bila. Da. Ja ugledao tamo da ima kotuće, vikendice ima. Bogat ja ponio ne 120 litara, one žake, one velike. Pune, ja ću na tovarima. Toga? Pune. Kad izvade čovjek. Šta ti to radiš, ljudino, rekao, evo, sjeću na koje trave za krava, za napoja. On se nasmija. Pa znaš ti da je to moje? Oprosti Bogu, halale, ili da plati. Ma jok, da mi samo objasni šta ti to radiš. Rekao, berem stoljetnjak, kakvi stoljetnjak? Rekao, ovo. Pa to je Petrovac, pa dobro, to je to. Rekao, mu je li Mustafa isto, ja sam jedno i moje ime. Dobro, kao je Mustafa, ali kako to koristiš, ja mi tako pričam. Čuj, žena, kaže. Dok smo ovdje bili sa ovcama, nijedna nam nije hramala, a ovo su odvolili od neđe sanice. A kad smo sada sašli sanice kada dole, sa ovcama, sama svaka kada je hramlja i bolesna. Morat ću se vratiti uvoj, kaže. Boga, ovako je li. Znači, sad, po travi. Ja, opotno, uliko. I sad ja došao gore, ako bunt nosim liki, ono puno imetno je u gepeg, u kombi. Kad ide me jedan mladić, nije mladić tako ko ti ješ, imamo. Mi sjedimo, pijemo oko suk. Smijem reći salam alejk ili dobar dan, sam rekao, vidiš mi da je žena mi muslimanka zavijena. Znaš, dobro, upitamo se. Odakle je sveko tako, šta će to obogati? Rekao, cvijeću. I se žuto, pa znaš, ma, nemoj Boga da kada mi, da se šalima, da ti mi pravo kvar, stoljetnjak. I rekao, Mercedes, onaj Petrovac, ništa tamo, sigurno rekao, odakle, kada je kod bivača, pa eto rekao, to ti je Petrovac. Pa imali to tamo, moj mlad toga svugdje, a rekao, imaš kod dvije kuće, dole moraš pola kamionega da to. Samo dao čovjek. Nije imao bolo, samo želj, srpom je bodnije. A debelo ovakvi jame bilo i neki. I znači ti ga nasitniš, kako? Ja, onda dođem ovdje fino, prvo malo saperem ga, prašinu, i sjednem tu i prosim se najlon, čašaf i sjećam, uzmem one škare. Onako dok je još sirov, jel? Ma ja, ja pa lakše je. Ja. I ja to sitnim, ne moram sitniti ovako, ali ja imam da, onaj, kao mikser, znaš, ima nož dobar, ja to metnem unutra, onako ono, kada je suho i ja to satarim, ko brašno. Kad se osuši. Ma moraš ga i upitno mećati. Tako si rekao i prošli puta. Ma moraš malo ugra u supu što hoćeš. A znaš ti njega i sitniš dok je sirov i onda ga sušiš. Jes. Pozimao sam na to po 2-3 godine. Pune one galone od kile. Ma sam davo od urbanju, jednom sam Srbinu davo. Ne, aš sad ništa? Ma, ne. Ma ima nešto, ali ne znam, nekako se dugo traje. Ako bude 2 godine dana, ode u prašinu. Aha. Znaš, stvara se u prašinu, onda bojim se i ja to. Izgubi efekat možda. Ma ja, gubi sigurno. Bolje je recimo, ako imaš koristi i tako. I ne se dao ja njemu, koliko sam dužan, nisi ništa. Ma, i on je osvijen na sebi žaku nama, na tovariju. Hvala je monetu i sati, ili poselam, tako. Ali on me priča, on je mama bolan, kada ima 4 godine. Jedna snaha s jedne strane, druga snaha, druga je do WC-a i moraju voditi. Ne mere na drugi god. Pa šta misliš ti? Pa rekao, ja nisam doktor, ali nadam se, daj Bože, ako Bog da je, bit će bolje. Iduća godina stigla ja, opet god na isto mjesto. Neću sebi sjeći, mami je došla. Kad mi jedem ovako uzvajnama mesa, kilu, čim se kola i ona livara, čašene, plačne. Salam aleikum, aleikum salam. Kako je doktore, koji mam se rekao prije za banci, kakav doktor? A kaže, kasetke, moja mati mi je rekla da salami doktora i ja zovete. Ne, podimala kikse da rade klikere. Šta je, kaže, morat ćeš jesti, ona je rekla da uzmem ti 2 kile mesa. Pića koliko god treba, domra, kako treba da pije, sve na moj račun. Ja sam očeo kući, ostavio je žaku da se osuši i seko. Nismo im mlili, ali ja sam onako kako smo ja sitno sjekao, to je sve usušilo i valja, moraš ga jedno-dva puta naliti, jer ostane u korijunoj. Kar je ošao ja na teren, došao ja, žena sjedi, kako mi mami nema, gdje je mama, jer se bilo kod nje, kako ona, ne znamo Boga, kako neće trenutno, gdje je mat mi?
Mo kare ode šap, uzme samo jedan, kare su kare mahal, kare obajde, kare pješke. Mo šta pričaš, baba? Ješ kare boga mi. Mama selo obila. I kare dovolje, mati mi kare, mamo, pa šta mi kare bolan donese ono, kare pa džeta čovjek. Ma ne da ga zovneš imena nego doktorom. Rekao, ja sam opet nasio, ne mora, rekao, bolim taj, ja samo što čujem, ja volim pomoć čovjeku kao azotnu, pa makar bila lož. Dakle, meni je pomoglo, pa oni pomogli i tebe. I tako da sam ja, recimo, primjer to njima, svako to reknem i šta god poput znam, recimo, primjer za prostatu i, znaš, za prostatu je najbolja za mene, onaj, drvo, no, rujka. Aha. Rujevina. To je, jer vidio sam ono što prodaju ono bištelji na izvore. On je postao toj rujki. Aha. Ja vam čuo si doktor što kaže, ako ga slušaš nekada, da. Kaže ovdje je glavnu ulogu igraka rujka. Da. Ja nisam koda dobio od doktora, nikad još nisam ni tableti, a nikad ni tablone, ni nekcije, nisam mazio kakve. A ima sigurno 10 godina kako imam ja resmo prostatu. Ono, ne da me goni baš naru, ali ja resmo primjer spavam i diš normalno i sve sveću, ali da me boli, da se toplim, jok. U mene teću resmo ima, da bolima 10 kila naprijed je bilo. Sa sudjerom halavih to. Znači rujevina? Rujevina. I sad znaš šta je rujevina kad je, kaže se tamo, 5 godina ne budeš ništa tražio i radio na prostatu, moguća je rak. Da. Ja sam bio ja gore u Travniku, u izbjeglištvu, koje je doga Hadžija je sada u tome, kod njega to živio, ima on ramom u šura. On je imao toliku prostatu da mu je rekao doktor za hrtu dana da umire, da nema pojma, šta misli sad da imao je da izvineš umunom stvari, Boga pomogu kao one bočice, one kamenca, kristala, i jedan samo što je izašao na glavu, znači počeo izlaziti gotovo. Ja sam kao brate žao mi žene, plaću i bavih za njih. Ja, Đegovi, ovako brško ja sam, ti kad mene pitao da bi nekom pomogao, došao kare u Travnik. Bože, ljudi znali, kare, rekao, idem ja doktor, znaš ti bolo ništa ovdje? Kaže, znam za jednoga travara, kare, jednoga u gori na Đeska konca, na Vlašiću, kaže, otiri kod njega, on ima kaj trave za toga i ja se nadam, za 3 dana će pozitivno biti. Šta pričaš, kare? Tako bi tako. I kao ja sedem u auto i pravo, najdemo. Šta kako, kare, 150 maraka. Neka je, kare. Dobit ćeš, kare, jedno, broj 1, broj 2, broj 3. I onda ćeš dobit, kare, onu vrbovicu, kare, onaj zapilje sama. I on mora, kao, malam, nahažiš, nema, nek se ne boji ništa. On je koji, sve će kada to za heftu dana izbaciti onaj, ta trava. Ne vrijem ja, neću kad ja ženi, ja otiš njemu, ovo ćeš šura, ovako moraš vjerovati. I kada je to on radio, ja i tu vrbovicu i početio se i, hajmo, džes bio kao u Zenci, kao tamo sliku pravio. I kada dođemo tamo, dobar dan, šta ste trebalo tako kontrolu, ko ste vi, pa zar nas ne znaš, pa kada ne znam. I dugo vremena, još rekao mu je da ne dolazi jer zna da više nema pomoći. Ali on je ginekolog onaj, znaš, ili urolog, kako se zove. Pa bogat kada ne znaš je ovog čovjeka, ne znam. A znaš li kada vamo toga, toga i toga, tom kao šure. Kako ne bi znao, pa ono, ja mislim kada je on umro prije mjesec dana, evo kada vame, ne mre. Nije i nije, jes bogan, ma nije bogan, pa je uz knjišća. I je rekla, Bože, hvala se popravio. 10 puta, 20 puta rekao je kad Bože. Kako bolan? Eto, kaže, to čajevima. Kakvima? Tako i tako. Evo kada je 50 maraka zagorjevo i trči odmah u gore. Rekne mu doktor. Reci mu ovako. Da ga ja primam, duplu platu dobiva što zaradi na travi. Duplu platu.
koliko ima, ako ima 500 maraka, dobit će 1000 maraka. Eto. A ima 1000, dobit će 1500. On došao k njemu, tako mu rekao, ovaj ti je doktor, rekao, samo da bereš travu, sušiš i da kvariš ovo je zato, ovo je za ovo. Kada je osjeći, otjeti njemu i poselami ga. Kad mi dao i kuću, i da budem doktor i sve, ja neću tu raditi ni za 5000 maraka. Ja volim ovdje raditi da nema ni 300 maraka, a ja imam nekad i po 1000 maraka na kune. I mene je dovoljno, alhamdulillah. Ja volim bolan kaj kad čovjeku pomognem, kad mi se dojde za jednu mjesec dana, ja sam taj i taj, ja ga ne poznam. Kakav je bio, sad ga ne poznam. Ja, danas i... ja proživim onda kad tek proživim život. I on kad je ošao njemu, kaj je volan. I taj dvoje radi stiri sigurno na vlašću, evo. Afer. Ja, meni moj sin govorio, hajmo otići. Rekao, neće još. I ja, kao sve ovako ljudi, kao. Meni je ovaj jedan kasim našao gore u brdu. U jesen raste trava. Po zemlji, kao je sam se ovako raširi, koliko svoji 35 cm. Kao že, baš kao na, koliko kukurik, ali kao po zemlji ide. Ozdolje kao je crvena, ozgolje zelena. I repuške kao baš kao da je od mije pravila, ne kao krila. I kao je toga probao. I on me dao kako jednom pola kilo imao. Kako ima, ja sam, kao da sam rodio se bio. Ali nema je više. Ja. Mustafa moj, hvala ti. E, i rekao sam ti sad za te, znači stoljetnjak. Još jedno ću ti ponoviti. Ja sam ga, znači, pio. Uzeo sam u prugodima u Dajđića, ženom u dvojnjami. Ošao sam u Kobrata, gdje sam bio, umre se kuća renovirala. Ja sam imao 136 kila. Mrcina u svojoj vrsti. Ne mreš hore, čovječe. Noge te ne mogu nositi, šta će. I ja sam onaj svoj donio tu stoljetnjak i sušio ga i gore ću poniti. Ja sam po tri puta dnevno, kad mi su god prahne, ja pijem tu. Evo mu je mater vodim, ona je bila menti, zigala se gore, treći sprat, pod krovlje. Ja izvom došim, ovdje došao, kad mene Bađoviće, šta je Bađo s tobom, baš kada se kao opalio? Ma nisu, rekao, vajk isto. Ono trbači na ostovo, samo na nula mesa. A se istopio? Stopio se. A ne, da bi ja se popeo, ja sam počeo gore uz lista da vidim šta radi. Noge ošene, ne mre stati na nebe, ono prigled. Samo što stopne sprat? Ma jo. Ja tu ovdje njemu digao oko jedno 7, 5 komada 6 elemenata 20 bez odmora. Ja njemu dodim. Popnio se analista i skroz naspredbar. Moje jedan radio, Smajak i Boj Makuć. Meni je imenjak došao ovako me zagledio. Bolan, ne pita me što sam nadošao, nego bolan kako misliš sa ovaću. A ja bio rekao, mater nema ti goli. Skoči ću odgovorom, gdje Bolan, kaj vozim da te pitan. Tako je jedan kako sam se ipanju, pa ima me interesuje kako se popeo. Evo vićeš kako se ovaći, ja i svaljem mašla. A jebe majko, ja odmijem tu imao neku vagu, ali ona vagala samo 120 kila. Limit. Nema šanse i stane odmah. Sreda sutra, ja odmah u jajce i kupim, na pijaci prodaje čovjek 150 kila. Šljiver odla, rekao, jebe ga prodavaću, šljivaj vaga će da te vam tuđa vaga. Dobra vaga, tačno, ja te imam i sad je. Ja na njima na vaga prvo, ja na vagu, ne volio ti rekao jebate voga. Kaže što? Rekao 125 kila imam. Rekao imam 136 kila. Nemaš nikakva, od vam. I u magazin. Ima pila, mi imam pila blizu radiona. Evo tka je vaga prvo, stani. S ovo moraš zlato vagati. Ja na vagu 125 kila. Pa jedno moguće za toliko vremena, 15-20 dana. 11. Sletlo je mene s mene odjednom ko ne znam što. I od tada došla do 120, sam imao jedna 3, 5, 4 godina, niti više ni manje. Dok nisam ošao sad u koronu i bio u domu zdrav, onoga staraca, tu je Bože sačuvao, ne zatvan ti nije godin. Tu si još sletio? Ma nisam bio, bio sam ja 5 mjeseci, 5 hiljada maraka. Kilama si sletio još? Ne, sad imam 110 kila. Pa ja znači? Ja, sad sam normalan. Ali još sam tu bio, oslabio, još plus 135 kila kad sam kući došao. Dajemo stalnost u pelenama, izvuče iz tebe bolno, nema ti miješa. Znači, toliko si bio loš?
Pa nisam nije, za 5-6 nije ustao ništa da sam mogao koravati pola metra. Sjedio. 8 dana sam ležao, ako me ne svuku noge dole i podignu me da jedem, samo sam vodu pio. To je bilo, Bože, sad su rahmetli. Boga mi, ja sam nadal kad ću umrti. Sam si sebe otpisao? Jesam, Boga mi. Ja bolam neki dan sam toliko bio, išao sam hitno. Vuko me ovaj god, bratni. 5-6 puta. Ja niti moram zijevati, ništa, udarilo me srce. I sad sam dobio gušenje srca. Zadišem se da Bog sačuva. Šta ste rekli? Pa dobio me na promah, ja bih gledao, ošla malo me srce sad muči i to će možda biti. Biće dobro ako voli. Pa dobro ima, jebeš mu mati, 79. godina je. Ja recimo nisam upamtio, u mene niko u familiji nije toliko živio. Babo mi umro u 75. To je mati mi je možda imala imanje i možda godinu više, nije više. Tako. A smijem te Mustafa malo za kraj. Da. Smijem te pitati dakle, možda malo nešto lično što sam primijetio. Privukao pažnju, sad pogotovo nisam, kad sam bio prošli puta, bio si mi više obučen. Yeah. Jedan si mi od tvoje generacije koji ima popriličan broj tetovaža. Yeah. Ne mogu da ne vidi. Ne vidiš, ja sam u Igore. Da. Ovo mi je jedan. Otkuda ta ljubav? Prema tome. U vojski. Tad je krenuo, jel? Da. Yeah. To je ono INA, one standardne, jel? Ovdje je bila, vidiš, moj datum, kada sam i to, jedna, evo, M.M. Mustafa Maković, 66. Vidi, bio sam ja sa ljudima, bio sam s ljudima koji imaju više, ali su mlađi, puno mlađi. Zmija, ovdje, Habiba. Baš Habiba. Pa ja, šta znam, šta je ovdje? Zmija, Golub, ona je... Golub? Majko. Pismonoša? Pa ja. Da rešim, da sam pravo nisam te debao, ali šta ću zajebao što moraš nešto raditi. Jer, pazi, nije to, to je danas, evo... Ma neko je to, nije meni milo da sam čuo, samo znaš... Ma ne, što je rekao, neko, kada morate, potom te moraš svako paznat. Ne, nisam ja sam bolan tada. Ne, nije Mustafa sam. Ako me i zna, nek me zna, ja se ne sramim, šta, ako sam što uradio, uradio sam, ima zato zakon i doviđenje. Bože moj. Je li tako? Tako je. Ajde. Mustafa moj, hvala te. Živ ti mene bio. Da si mi živ i zdrav. Trebao si mi samo, ako nemaš, imaš karticu ikako. Karticu svoju. Broj, jel? Ja, ja. Evo, da, napisat ću ti. Ajde. Evo, ovdje je u ovom. Kad god budeš u blizini, dođu na kafu, na kiselu, popričamo. Može. Šta god budem novo čuo, tu ćeš ga iti. Kako kažemo, za svaku bolest trava raste. Ja, i sad evo, kako sam počeo ja to da radim, sam sad ovaj mesar malo počeo lagati, izgleda da prodaje on tu, šta ja znam, ne znam. Uglavnom sad kao nema toga puno, jer mi je rekao kao kasnije će, bio mi rekao usred da će dobiti, jer nema izgleda. Pa ako bude živ, da, mislim, zovemo sa bađama, fin momak, oženjen, iskruši se ovdje. Ako bude dao, bit će i bolje, ali uglavnom mi je pomoglo sigurno. Podiglo me je da moram, recimo, auto voziti. Došao sam ovdje pa plačem na prozoru, ne moram da izađem da vidim kako mi auto stoji. Ali kad sam jedan put odem tamo, dole raskisnici, ove Krušice, pa onda sam ošao Krušice Lendiće, pa kad sam jedan put zaglazio, pokrenuo za Jajče. Pošao, ručao sam i došao. Hvala je, pa ma ide, rekao, ko je zurna. Aj, te najbolje ti. Hvala ti. Živio, hvala ti koji si došao. Eto, sve najbolje. Poselami. Sretan put. Hvala. Eto. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim, najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.